Kuchen. Prost! Ich passe für euch. Oh Gott, das ist ein Tico. TikTok. Starý, starý, jste tenko. TikTok to mě jako živce. Daj mu. Eva, na svom malom dvorištu. Mačka. Ula, kuši. Ne. Ok. Danas ne radi on bukvalno. Nešto novo. E, malo. Hva. Či. Hva, hva, hva. Da vam pokažu. Čekaj. Kako? Čekaj, ovako dobro biti. Dobro. Mač. Čepremo. Idemo. Ne. Ne misliš da krenemo. Čekaj, prvo idemo malo svađa. Minecraft. Neko vidi šta sam uradio. Znači, znam ovako. Ne zove. Tada! Ovdje, ako neko vidi. Ako neko vidi. Ok, odbijem se. Bukvalno ovako. Svešno ako on. Ne. Svešno ako on. Malo ovako. Sad još skočeš. Ja. Prvo ovako skoče. Onda ovako. Zališ mi, brate, ovo nešto baš rekao, zapadim i patku. E, tako. Ne, da stoji još. Tako, video, video. Mili. Evo, hvala. Moj, brate, njegu, hvala. Da, da sam to vas. Znači, ja. Vidim. Ovako i ovako. To uskakuj. Onda ovo i ovo. I onda to treba da izglapa. I sam to. Zaka. Nice. Šta je još? Ovo je za moj jednak najboljeg druga. Nisam se. Ovdje. Tana! Onda mi neće spadati. Sve ti, broći, čista čaša. Čistim vodu! A, lijepo, da. O. A ona je stala vode. Da ona curi. Ne znam, bro. Uli. Kuk, jer sve sam. Čači. Ne. Šta još, brate, vidi?
Ništa. Brate, mili, snimam od za 2 minuta. Prošli video, pijem Fantu. Limon, malo je gorko bilo. Evo, tu sam ti. Te bilo to dok video, ako vam se sviđa, da lajki i subscribe-ite se na moj kanal. Klik je u ptici, pogledajte ovo. Ako ne, ja ću biti tužan, ja ću plakati. Ako to uradite, neću plakati. I, čao. Vidimo se u sljedećem videu. Ču vjerovatno biti tako. Čao.